Želim da izrazim zadovoljstvo zbog činjenice da su svi naši sagovornici u Nemačkoj naglasili veću kredibilnost srpske države danas. Čuli ste to i od Kristijana Šmita u obraćanju ljudima na prijemu ovde u našoj ambasadi i na naš nacionalni praznik. I on je rekao da Srbija napreduje, da je Srbija sve kredibilnija, da Srbija je sve bliža i Evropskoj uniji, ali u sve boljim odnosima sa Nemačkom. Ono što su dobre vesti, to je da nikada nismo bili poštovaniji i pouzdaniji, rekao bih, partner našim domaćinima. Ono što svakako nisu lake vesti, to je da bez još mnogo rada i truda nećemo uspeti da dobijemo sve ono što smo mislili da smo već zaslužili, ali u svakom slučaju mislim i očekujem da u danima, nedeljama i mesecima koji dolaze građani Srbije dobiju veoma pozitivne vesti. Jedna od tih pozitivnih vesti bi bila i dobijanje datuma za otpočinjenje pregovora, ali u tom smislu ja želim da kažem da bi još važnija vest za građane Srbije u tom svetlu bila dolazak brojnih nemačkih investitora u našu zemlju. O tome smo razgovarali, neki se već najavljuju. Mi očekujemo da se njihov broj dramatično poveća u našoj zemlji, da se broj nezaposlenih smanji, jer naša najveća bitka u narednom periodu biće borba za povećanje broja zaposlenih i borba za smanjenje broja nezaposlenih. Dakle, to će biti prioritet rada i Vlade Republike Srbije i svih nas u skladu sa tim. Da, važan nam je datum, važna nam je bilateralna ekonomska saradnja sa Nemačkom, ali i sa svima drugima. Mislim da smo ovde ostvarili izvanredne kontakte i mislim da možemo da budemo ponosni na ljude koji su predstavljali Srbiju. Mislim da su to uradili u najboljem mogućem svetlu. Nigde ni jednu lošu reč o Srbiji, ni jedan negativan komentar za sve vreme naše posete niste mogli ni da čujete, ni da pročitate, ni da vidite. Ja mislim da je to prvi put posle mnogo, mnogo godina da Srbija tako nečim može da se pohvali. Izvolite ako imate neko pitanje. Daću vam jedan konkretan primer. Reč je o General Electricu. Juče smo sa njima imali razgovore, gospodin Mali i ja, i oni će imati investiciju, sve je gotovo, sve je završeno, čini mi se još jedna tehnička stvar je ostala na tom putu, investicija oko 300 miliona evra. Reč je o takozvanim vetroparkovima, wind parkovima i na području Južnog Banata i očekujem da veoma brzo ta investicija bude ostvarena. Ali govorim i o proizvodnim investicijama, o onim firmama za koje mislim da mogu najveći broj kapaciteta, najveći broj ljudi u Srbiji da zaposle. Ja očekujem da oni sami najave svoj dolazak u Srbiju. Još da dodam da ono što je za nas važno, to je da u razgovorima koje smo postigli, imali sa gospodinom Lukšićem i sa gospodinom Mimicom, posebno sam siguran da će to sa gospodinom Lukšićem, dakle Crnom Gorom, biti urađeno. Mi imamo nameru da istupamo zajednički i ka trećim tržištima i ka privlačenju potencijalnih investitora. Pokušat ćemo, da ne govorim, pošto nisam razgovarao sa još nekim zemljama, dakle još neke zemlje u to da uključimo, jer kad budete rekli da umesto 7,5 miliona vi imate tržište od 13 ili od 15 miliona, onda svakako dobijate brojne grantove, brojne olakšice, brojne stvari koje inače ne biste dobili. A takođe mislim da će nam i razgovori sa različitim Exim bankama biti neuporedivo lakši ukoliko imamo zajedničke projekte. I mislim da ćemo polako se ponašati ne više u političkom interesu, kako je to bio slučaj ranije, gde smo pričali samo o suverenitet, sad govorimo o ekonomiji, govorimo o onome da mi poštujemo jedni drugi, imamo najbolje moguće prijateljske odnose, ali hoćemo da obezbedimo što više para, što više investicije za naše zemlje i u skladu sa tim ćemo se ponašati. Izvolite. I da li su to da traže nemački domaćini kako pišu neki mediji u Srbiji? Pravo da vam kažem, nisam čitao šta pišu mediji u Srbiji. Valjda sam bio prezauzet i ne biste se naljutili ukoliko bih rekao i pomalo umoran posle brojnih sastanaka, ali u svakom slučaju po prirodi stvari kao predsednik najveće političke stranke u Srbiji, najodgovornije političke stranke, morat ćemo da donosimo odluke o ključnim pitanjima. I niti možemo, niti hoćemo da se skrivamo iza bilo koga. Dakle, svaka odluka koja bude doneta, bez ikakve sumnje, najodgovorniji, najkrivlji ili najzaslužniji bit će neko iz Srpske napredne stranke. Dakle, bilo da se pojavljujemo ad personom, bilo da neko drugi saopštava određene odluke,
prosto neću da bežim od odgovornosti, neću da se skrivam iza lepih stvari, a da loše stvari budu prepuštene nekom drugom. Dakle, najveći deo odgovornosti u našoj zemlji, bez ikakve sumnje, a videli ste da to znaju i naši nemački domaćini, stoji na našoj stranci, ako hoćete u tom smislu i lično, ja ću svakako snositi najveću i najtežu odgovornost. To znači da biste mogli sa premijerom Dačićem doleti 4. marta u Brisel, da pojačate srpski tim? Ja nisam neko ko misli da je slikanje i pojavljivanje najvažnije u životu. Ja mislim da je mnogo važnije kakav ćemo mi plan da napravimo i kakve ćemo odluke da donesemo. Mislim da je premijer gospodin Dačić po tom pitanju potpuno dovoljan, ali nijednog sekunda ne želim da kažem da će on biti taj koji je kriv za neku odluku. Ne, nije, ako me pitate, i proporcionalno i na bilo koji drugi način, odgovornost je svakako naša najveća. Pojedinačno, moja, apsolutno. Hvala vam. Izvolite. Ne, ljudi znaju da ja mogu nekada nešto da prećutim, ali nikada ne lažem. Dakle, ni gospodin de Maizière, ni gospodin Westerwelle, ni poslanici u Bundestagu, niti bilo ko u izvršnoj vlasti nije pomenuo priznanje nezavisnosti od strane Srbije, niti je to realno, niti je to moguće. Prosto, Nemačka je priznala nezavisnost Kosova, kao što mi njima to nismo pominjali jer znamo šta je politika Nemačke, tako ni oni nisu pominjali nama jer znaju šta je politika Srbije. Hvala.